Na lokalnim izborima u Italiji 1921. godine Mussolinijevi fašisti su dobili direktivu da na svakom izbornom mestu pretuku par prvih glasača bez obzira za koga su glasali. Batine nisu bile namenjene njima, kako im je Duče objasnio, već svakom narednom glasaču koji će ući nakon njih. Danas, na glasačkim mestima u Srbiji, ponekad dele batine, češće hiljadarke i lanč pakete, ali je poruka ostala ista. Ja sam doneo, umesto govora, doneo sam jedan plakat. Ja ću zamoliti nekog iz saveta mesne zajednice Livan da dođe po njega. Posle, ja bih ovo da im poklonim, ovo je preteklo 20 godina. Prvi plakat ovaj kada sam zalepio, toliko je bilo hladno da nije lepak hteo da hvata u Zrenjaninu. I zbog ovog plakata sam bio više puta u policiji i otvoren mi je policijski dosije. Ali sa velikim zadovoljstvom, jer smo se borili protiv zla koje je ovde napravilo od nas neljude i koje to zlo živimo i dan danas.